I pozdrav svima ljudi, ja sam Kiss Games, danas ćemo da igramo Sky Wars. Bravo ja. Idemo na play, samo mi daj dobro mapu, molite. Krećemo. Baci me u igru, evo. Pa dobro. Šta su neki sateliti? Tek se čekaju playeri. Okej. Ja ću sačekati vrlo. A ne znam zašto ima ono crvene i ove plave naočare. Jel to što su od lake? Reći za 20, 30, 27 sekundi. Koji bug, uspio sam. Tu sam da razvalim ovo. Čekaj, onda mogu i ovo. Kako sam mogla razvalio se? Krećemo za 8 sekundi. I krećemo. Dobro. Ustvari šta će mi umre? Da već je neko umro. Ima samo jedan čas, da. A ja baš mi da idem ja na sredinu. Imam samo 2 bloka. Eno glede. Ću nekako da razbijem. Ono tamo. Joj znamo. Ovdje ćemo. Ovdje ima još 2 čestina. Znam ovu mapu, sad sam se setio. A nešto su mi se vratili stvari. Vratit ću tu. Imamo još jedan. 100%, mora biti često još jedan valjda. Evo ga. Kad si ga... Ovo može ovo. Da se ovo očem. Može kacigu i ovo. Ekstra. No ne je tamo već krenuo, moram i ja. Evo ih 15 tonu. Samo požuri. Ja ću poslediti. Požuri, samo da me neko ne sačeka. Ne, sačeka me. No. No! Idemo još jednu. Uzet ćemo tank. Najbitno je s koji ćemo, samo idem da igram više. Baci me više u glupu igru. 12:56. Ajde. Hvala Bogu. Mi svi mi blokovi trebaju.
Idemo odmah na sredinu. Onda ovo pokupim. I na drugu stranu. Ovo i ovo, super. Malo idem tamo ili idem. Krenem kod onog lika. Ajde. On stvari mače imam. Samo da nema strelu. Ili... O, ne. Uf, ispade. Otiš. Real Reaper. Ne, Rapper. Tamo ima neki. Što? Dobro sam. Nego snijam. Uf, ostavio. Stavio i ovdje. O ne. Da li pametno? Ne, smetaju. Što tako baguje? Kod Saše, ja sam daleko. Da. Imamo ove. Super. Ovo mi je smeta. Ne. Pa. I to bilo sve za nas. Nadam se da ste uživali. Pozdrav.